Idemo sada u metaverzum, i ti i ja zajedno, i naši gosti, gledalci, svi. A zašto? Pa zato što je metaverzum velika reč ove godine. Doduše, stigla je pred sam kraj kada je Facebook objavio da menja ime u Meta. U stvari, reč je u tome da je prešao na potpuno novu platformu, čije mogućnosti u ovom trenutku ne mogu do kraja da se sagledaju. Metaverzum je dugo najavljivan, a po svemu sudeći o njemu će se i u budućnosti puno govoriti, jer stručnjaci kažu da je dobra investicija. O tome danas razgovaram sa Vojislavom Rodićem, stručnjakom za informacione tehnologije, kojem želim dobar dan i dobrodošlicu. Neki kažu da je to proširena stvarnost, neki kažu da je to naučno-fantastični koncept, a šta kaže gospodin Rodić? Jeste i proširena stvarnost i virtualna realnost. Znači, bit će jedno i drugo. Odnosno, to je novi doživljaj interneta. To je metaverzum po vama? To je ono što kaže konkretno Mark Zuckerberg, koji je čak bio vrlo pažljiv, pa je rekao nećete vi provoditi više vremena na internetu, nego će vreme koje već sad provodite, kao da to nije puno, biti kvalitetnije. A što to znači kvalitetnije? Na koji način? Imaćete osjećaj prostornosti, moći ćete da se krećete u potpuno virtualnom prostoru, što je često, na primjer, u igricama, ali bit će primenjivano i, na primjer, u rekreaciji. Imate vašeg privatnog trenera, to je avatar. Naravno, prvo morate da stavite... One VR naočare. Virtual reality naočari, koji, mislim, kad kažete naočari, ovo podrazumeva pod naočarima. A one kaciga? Otprilike. Ili izgledate kao da ste... Kao naočare za skijanje? U najboljem slučaju, ali su veće i od toga. Da. Pritom imate bežične džojstike u ruci, ili u budućnosti ćete imati rukavice koje će vam davati osjećaj dodira u tom virtualnom prostoru. Znači, to je cilj da se Koliko nas otuđuju, gospodine Rodiću? O tome oni ne pričaju. Znači, oni koji to zagovaraju, govore samo o dobrim osobinama, kojih će stvarno biti, naročito u proširenoj realnosti. Zamislite da ste serviser, aviomehaničar. Pogledate, održavate motor avionski, onda stavite naočari koje će, pošto je Facebook potpisao ugovor sa Ray-Banom, znači, jasno je njima kako izgledaju ove postojeće kacige, izgledat će kao i ove naočari, ali ćete ovde imati kamere, slušalice i sa unutrašnje strane stakla ćete, kad pogledate taj sklop motora koji održavate, videti superponirano preko njega kataloški broj, koliko ih ima na stanju, koliko časova leta taj deo može da izdrži, koliko je do sada letao. Znači, imat ćete dodatne informacije, moći ćete da se konsultujete sa iskusnim kolegom, koji je možda na drugom kontinentu. Primjena u medicini isto tako. Primjena, neko je pitao na televiziji, pa evo, na primjer, nas dvojica bi mogli da ne sedimo ovde fizički, nego da ovde budu naši avatari. A ti avatari će morati da se obuku, pa će morati da imaju digitalnu košulju, kravatu, sako, koje ćete sve da platite. Kome? Pa onome ko će da bude... Da ih oblači. Onaj ko će da ih oblači. Znači, ono što Zuckerberg obećava, nije to samo naše, vrlo nesebično za vlasnika velike privatne firme. Mi pozivamo i druge da se uključe, jer da bi sve to funkcionisalo, ideja je da u stvari vi lako možete da prelazite iz jednog prostora u drugi, iz poslovnog u privatni. Da idete na... Spomenuo sam virtualnog trenera. A gde ćete vi sedeti? U svojoj kući? Na primjer, ili na poslu, pa imate sastanak. Imamo mi i sad, pogledajte posljednje godinu i po dana koliko smo imali... Zoom sastanaka. Zoom, Microsoft Teams i tako dalje. Šta je tu problem? Ceo naš doživljaj interneta je dvodimenzionalni ekran. Da li je telefon, da li je ekran na notebooku, veliki monitor, ali ravna slika, zvuk koji dolazi iz zvučnika, pa onda kad je više vas na sastanku, onda kockice sa svim vašim sagovornicima. Uključi se, isključi se. Ono što je primećeno, a i mi koji smo učestvovali na takvim sastancima, mnogo se više umarate nego na uživo sastancima. Zašto? Zato što naš mozak koji se razvijao malo duže nego što je metaverzum, je navikao da pored audio komunikacije ima i 3D. I govor tela. Znači, u komunikacije da li sedim ovako, a ovo samo ovako sedite i to je sve. Slikica u ekranu, vi komunicirate,
ali vaš mozak se neprestano napreže da dopuni onim informacijama na koje je inače navikao, koje mi nesvesno primamo, a koje su bitne za međusobnu komunikaciju. Da. Sad se obećava, vi ćete u takvom potpuno virtualnom prostoru imati svoj avatar, znači malo bolje za sad to izgleda kao čečegliša, bit će bolje, bit će do toga da potpuno nalik vama i vaši sagovornici, vi ćete imati osjećaj prostornosti. Neko je u čelo stola pa vam govori odande, neko je s vaše leve strane. Sve se svodi na to da doživljaj lični bude što bliži onome što već imamo, pa vi onda pitate, pa čekaj, ali mi već to možemo da se nađemo, pa da imamo taj doživljaj bez simulacije. Pa Zuckerberg je rekao i da ćemo sada konačno moći da uđemo u internet. To je to, u stvari, o čemu mi sada govorimo. Odnosno, naš doživljaj će biti takav kao da se nalazimo u prostoru koji smo do sada gledali na ekranu. Obratite pažnju, jeste primetili da se više ne reklamiraju toliko trodimenzionalni televizori? A bili su popularni pre 7-8 godina, svi su pričali o 3D televiziji. Čak svi naočare davali uz televiziji. Ja sam probao, posle 30 sekundi sam morao da skinem mučnina i glavobolja. Novinarka Wall Street Journala je pre 10 dana napravila eksperiment, 24 sata je držala virtualne naočare, ili bolje reći kacigu, i onda je i koristila postojeće aplikacije. To su igrice, to je ono što je, na primjer, bilo zanimljivo, je virtualni trener. Nećete da idete u teretanu, nego ćete imati virtualnog trenera, koji je, naravno, napravljen po uzoru na pravog trenera, koji će vam tačno isto tako kao u teretani pokazivati koje vežbe da radite i lakše je tako nego gledati skicu, na primjer, na papiru, kod kuće kad sami pokušate da vežbate, pa imate na taj način pokušavate da... Nadam se samo da to neće biti plavo svetlo u tim VR naočarima, jer ćemo onda da izgubimo vid. Oslepećemo daleko bilo. Cilj je da svetlo bude onako kako je prilagođeno situaciji. Da. Ono što će sigurno biti primjena u industriji, uopšte, dosta se u stvari očekuje od poslovne primjene. I to očekuju i drugi. Microsoft je pre neki dan isto predstavio svoj Meta Universe. Ko to pogleda, bit će mu zanimljivo, kreću se figure, komuniciraju, jedino što nemaju noge. Pa je neki komentator rekao, a uz mesečnu pretplatu dobit ćete i noge. I noge, aha. Dobro, nekako sve se to radi zbog para, da se ne lažemo, zbog ekonomije. To je fun fact. Kakva bi mogla da bude ekonomska korist od ovog metaverzuma? Pa, na primjer, kao i sada što imamo uštedu na putovanjima i uopšte na kretanju. Nažalost. Ja kažem nažalost. Ja isto. Znači, virtualni sastanci, pogotovo prvi sastanak, to sam posmatrao ovih godinu i po dana, ipak sam morao sa novim klijentima da imam 1-2 sastanka, a posle se dopunjavamo, dopisujemo ili održavamo virtualne sastanke. Jako puno znači neposredni kontakt. Jednostavno, mi smo društvena bića. Ovo su sve pokušaji da se to simulira. Obrazloženje je idealno došlo COVID. Da ne bi dolazili u fizički kontakt. Evo, moći ćete isto to, odnosno skoro isto. Ali u tom skoro se kriju mnoge nepredviđene stvari. Kao što i dosadašnje korišćenje interneta je pokazalo mnoge negativne posledice na psihičko zdravlje. Ko će sve, pored Facebooka, da pređe na metaverzum? Imali smo, jer o tome se, mislim, kod njih već razmišlja godinama. I Disney, ako se ne varam, je rekao da će... Pre neki dan su upravo objavili i mi ćemo da napravimo metaverzum, pa će svi oni crtači. Sjetite se prvog crtača Mikija crno-beli, pa je bio značajan po tome što je prvi put bio sinhronizovan ton. Pa je ubačen zvuk, pa onda boja, pa onda cinemaskop, pa 3D doživlje i tako dalje. Sada ćete moći da imate pričanje bajke u virtualnom prostoru. Što izgleda kao da je dobro, ali baš ja nisam siguran u to. Mnogo više znači i obična slikovnica gde vi dodajete i tako razvijate maštu. A pazite da ljudi ne idu u Disneyland, na primjer, koji ima mogućnosti, nego da gleda tamo neke avatare, Mini, Miki, Paja... Ili će otići u Disneyland, ali će ga onda sačekati... Voditi meta-univerzum. Tako je. Pa će tu biti i leteće ždaje, Peter Pan i Kapetan Kuka koji će da lete, što ćete vidjeti. Znači, te naočare će biti ili za virtualni prostor, ili ćete kroz njih vidjeti realni prostor preko koga će biti superponirani elementi
iz virtualnog sveta. Da. A dobro, opet nije to, mislim. Kad nešto vi ne možete da pipnete, vidite svojim okom. Ali ovo što ste rekli za ekonomske efekte, jasno je da će nam biti potrebna dodatna oprema. O tome svi sad pričaju. Prve procene su da će u sledeće 3 godine tržište te dodatne opreme, znači naočari, džojstikovi, rukavice. Procena je do 2024. da će vrednost tog tržišta biti $140 milijardi. Toliko? Prema tome, svi proizvođači se raduju i svi se sada utrkuju, a pogotovo ovi veliki igrači, gledaju da oni osvoje što veći deo, obećavajući međusobnu kompatibilnost, što do sad baš i nismo videli. Znači, ne verujte vlasniku ogromne korporacije kad kaže da tako velikodušno nudi i svima drugima da se uključe. Nema besplatnog ručka. Odnosno, on će da nudi, ali da budete u mom dvorištu. Tačno. Znate, kao dete koje donese košarkašku loptu pa se svi igramo, a ona kaže, ja moram kući na večeru. Da ja ubiram kajmak u prevodu. Pa to je to. Pa da. To su ekonomski pokazatelji, razlozi u stvari prelaska na sve ovo. Motivacija. Pa vidite, mislim, na kraju krajeva, mislim, mi smo svi danas, evo ja što kažem, čipovani, vidite. Imamo ove pametne telefone, putem koje meni moji gledalci pišu, putem Instagrama TV Nemanja, ja to sve čitam. Imamo pametne satove, imamo sve. Mislim, prosto, šta bi te još jedne naočare odnele i donele suvišno? Ništa. To sve već imamo. Imamo čak i sad te VR naočare kada deca igraju igrice. Da se podsjetimo, Google naočari je on lansirao pre 8 godina. Ali nešto se nisu proširile. To je bio onaj posljednični prvi petao koji je za Kukuriku, jer su između ostalo koštale $1.500. Pa to. Morat će cena da padne sada da bi ljudi to imali. Za sada najbolje naočari, smatra se da su to Facebookove Oculus 2, koštaju oko $300. Eto, biće to još jeftinije. I 2 džojstika. Jer oni znaju da moraju da idu na masovnost. Ono o čemu niko još ne priča, odnosno vrlo se malo priča i to se nekako malo gura u stranu, da li će nam biti dovoljan ovakav sadašnji internet, ovih brzina i ovog vremena kašnjenja za takvu vrstu doživljaja? Teško. Šta to znači? Pa najmanje 5G. I to veoma raširen. Znači, ne samo vi, nego da ima i vaš sagovornik ili saigrač u igri. Svi će morati da imaju mnogo internet većih performansi da bi mogle te simulacije jednostavno da se prenose. Pa jeste, sve se to, da vam kažem, sve oni to rade ciljano. Svi se oni tu umrežavaju zarad opet finansija i obrnje okreni, na početku i na kraju su pare. A pogotovo kad krene grudva da se kotrlja, sada se svi drugi uključuju. Jer osjećaju da je ovo nešto bitno. Da će izgubiti tržište. I da ne žele da izgube tržište, žele da se uključuju. Bilo kao proizvođači dodatne opreme, bilo kao vlasnici virtualnog prostora u kome će se nalaziti potrošači. Plaše me ove rukavice i ovo sve taktilno, to dodir, ma kakvi. Pazite, svi kolege i koleginice sa kojima sam razminjivao utiske prošlih nedelja, raspoloženja su od umereno negativnih do krajnje negativnih. Pa jeste, ja sam mislim. Upravo iz tih razloga. Ali na kraju ćemo morati da pokleknemo i da prihvatimo sve, jer će tamo neki beli svet to da prihvati i mi samo možemo da to... Vidjet ćemo kakvi će biti sigurnosni problemi. Znači, ja se vrlo dobro sećam, radio sam svoje vremena u jednoj stranoj firmi ovdje u Beogradu kad smo dobili prvi faks. Pa smo prvo mi iskopirali list papira i onda da vidimo kako to radi, onda smo shvatili nemamo kome da pošaljemo. Pa smo jedva našli nekoga kome ćemo mi da pošaljemo faks i on njama da primimo. Jao, faks, sećam se toga. 5-6 godina kasnije, internet. Pričamo o polovini 90-ih, 94. 5. kad je počeo internet kod nas. Ne može više faksom, nećemo da prekucamo, šaljite nam dokumente interneta. Pa nemamo. Pa otvorite ako hoćete da se rađujete. I tako će, jedan po jedan, neki će da isprednjače i onda će to postaviti kao uslov drugima koji će reći ne sviđa mi se ovo, ali moram da se uključim, jednostavno da bi preživao na novom tržištu. Volao sam taj faks za Sigr kad sam bio mali sa njim, ali dobro, mislim da je sada u nekom muzeju. Hvala veliko što ste danas bili sa mnom, što smo govorili o metaverzumu.